Svaki dan idu penali, u protivnom dobit ćemo još jedno pola igrališta. Jel ovdje ako budu išli dinamikom kako su do sada išli, to će malo da potraje, ali sledeće nego je ok. Oni su pozvani 10 puta do sada, oni su rekli da je to sve ok. Tako da vremenski uslovi su zadovoljavajući, tako da ih to neće remetiti. Ja sledeće nedelje ovdje očekujem postavljeno igralište. Dobro, znači oni okrajaju sada ove pozicije na kojima će biti stavljeni. Tako je. Rekviziti, jel? Tako je. A šta će biti u prostorima između? Svaki... Asfaltova između ovog... Između ovog gde... Ništa neće biti. Znači, tu će biti načečkano dosta spravo. Tako da će malo površina ostati. 80 kvadrata ide ovde, tartna pologa će samo na onoj površini 180 kvadrata. Znači, 80 kvadrata i 180. Tako da će vrlo malo ostati betonski pologa. Što se tiče betonskih parapeta, svi će biti obloženi sa drvenim oblogama, tako da ćemo postaviti tu dodatni sadržaj što se tiče urbanog mobilijara i postavit će se 6 novih klupa i 5 parkovskih kanti i onaj tamo prostor će biti popunjen. Znači, moje pitanje je konkretno za 30 kubika zemlje. Ako bude onda bio jedan rekvizit i ono drugi rekvizit. Da. Ona pukotina onog asfalta, ona ružna tamo, ona će ostati onako kako jeste. Dobro, ona može da se ispuni sa bitumenom. Dobro. Da ne bi bilo sada... Vred. Na tome, Milka? Da. Na tome ćemo insistirati čisto da bude vizualni efekt. Jeste, zato što je lomljeno. Vama ova prava, viško prava. Ali možemo u doglednom periodu popuniti to naknadno. Staviti sledećem kada se bude dodavalo nešto mi gražiš. Može se sve to popušati s plošama. U narednom periodu ako budemo radili dodatno nešto. A sada može se izvršiti popravka s tim to. Znači ova trava što je između da se počne povadi i da se ispune te pukotinu u betonu, da se napravi jedna ravna površina. Skrdaš i se jednostavno, prosto da se ne vidi. Evo, pogledajte gde je granica ovog rekvizita, evo tamo gde onaj čovjek stoji sa šipkom. Evo vidi se linija. Znači oni od te linije do ove vamo ima 3 metra, 2 metra, ako znam. Nek to ispune, nek to izravnaju. Tak sam pologa ne skupio. Znači, mi da smo išli sve ove površine, celu površinu sa tim, onda bi to bilo mnogo. Ne, ona se i natapa vodom i nije praktično... Ali nije praktično da ona bude celo. Tako je, nije sporno. Samo neka bude lepo, vizualno. Tako je, vizualno. Znači, samo da se trava skini i da se popuni sa nekim. Ili da se to iskrdaši, ili da se popuni sa nekim. I ono što je na vidna prigledanja da se ofarba ovaj deo. Kad se stave daske, da ne bude boja betona ova, nego da se farba, nekom to će oni. Samo da se mi dogovorimo oko boja. Da se beton ne farba. Evo, predsednik mesta zajednice tu, zamenik predsednika, predsednik. Mi smo nešto razgovarali da kada bude opštinska slava 4. juna, da se napravi veliko otvaranje. Kako je to moguće? 4. juna? Da, na Trojici. Ako ne može. Imamo onu litiju. Ne znamo samo da li mogu mjesto zajednice da organizujemo. Što ne mogu? Jesmo sirotinstvo, mjesto zajednice, što ćemo smisliti. Ne, mi ćemo da obezbedimo i zapušiti na jednu karnevalsku atmosferu, angažovat ćemo klovnove, angažovat ćemo dečije predstave, muziku i da to bude jedan praznik za građane Duda, nadam se da će biti lepo vreme. Znači imamo litiju u 10 i opštinsku slavu u 12. I onda to ovde bude prerok u 1. Prerok, 1 do 3 da malo da bude. Da se znači.
vi živite ovdje, a ovo su, ja sam rekao Dragani, lijepo puta. Ništa ovo igralište, bit će sljedeće nedelje. I bit će fantastično. Ništa ne znači ako se ne potkreše ove, ove krošnje, ako se ne postave dva reflektora. To ćemo danas ja zvati Acu. Znači obavezno dva reflektora da se postave sa one tako je, i da se ovo potkreše da su uređe. I da idu cirkulisu nogu, ovo je katastrofa.